kako je Pirot rastao, nekada je bio Varošica, da ne kažem Čaršija, Palanka, kako je rastao, menjali su se stvari, naravno uslovi života, sportska infrastruktura, 61. godine smo dobili gradski stadion, posle toga se menjalo omladinski stadion za male sportove, pa sala pedagoške akademije, iako Sokolanu imamo tamo s kraja 20. godina prošlog veka do 2006. kada smo dobili halu i kažem, svi ti sportski tereni i objekti bili su dostupni svima koji vole sport u Pirotu, naravno i Romima, i nije tu bilo razlike, zaista su i oni koristili te objekte. Meni je prva asocijacija, pošto sam malo starija generacija, Slaviša Selimović, koji igrao i prvoligaški fudbal, počeo u Radničkom. Njegov brat Boban Selimović je bio omladinski reprezentativac, kažu veći talenat od Jugovića, Toni Halilković, majstor fudbala, Jovan Asković. Ta generacija iz 80-ih godina prošlog veka, eto kažem, neki su napravili i ozbiljne karijere, igrali i širom Srbije, ondašnje Jugoslavije, i mislim da nije bilo nikakvih podela. Sad, teško je mladima objasniti onu staru Jugoslaviju i vreme bratstva i jedinstva, kada se nije marilo koje vere, nacije, jednostavno su svi živeli kao jedan, i mislim da su i svi ti ljudi bili sjajno prihvaćeni. Stefan Osmanović igrao u Radničkom, Daniel Selimović, opet kažem, neće se ne ljutiti one koje možda slučajno zaboravim u ovom trenutku, ali su igrali, svi su, pa ja mislim, dobro prihvaćeni, da tu ni oni nisu imali nikakvih problema, ali će oni to bolje reći od mene. Tata mi je ranije igrao fudbal, još kad je bio mlad, dok se nije oženio, i onda kad sam ja pustio svoje prve korake od svoje četvrte, pete godine, od tad sam zavolio ja fudbal. I s njim, dok je on igrao tad fudbal, ja svake nedelje išao sam s njega. I od svoje osme godine do dan danas igram taj veliki fudbal. Prošao sam školu Radničkog. Prva utakmica, ne znam tačno kad mi je bila, ali znam da me je trener tad, Bratislav Mitrović, vodio na drugu registraciju. Tad sam igrao mislim da smo igrali tad protiv Radničkog iz Niša i da sam postigao gol tad. To mi je bio prvi gol sa svoje desete godine, pošto smo tad počeli da se bavimo aktivno, da imamo taj takmičarski deo. Posle toga krenuli smo, bili smo u kadetima, u mladincima, i sa svoje 15. godine sam prešao za prvi tim. Što mi je bila jako velika želja, da dođem u taj prvi tim, da igram sa iskusnim igračima kao što je Saša Sokolov, ne znam ko su to, Ivica Stanojević, tad su bili oni. Bila mi je prva debi utakmica za prvi tim Radničkog, protiv Radnik iz Surdulice. Tad je bio trener Ljupče Veljković, dao mi je šansu da pokažem svoj talenat, i tad smo pobedili 2-0 u gostima. To mi je utakmica za pamćenje. Posle toga je bila utakmica protiv Balkanskog, tad je bio Slobodan Đoše trener, tu sam isto postigao gol. Nakon Radničkog, 2010. godine sam se zaposlio u Tigar Obući, gde nisam mogao više da postižem svoje treninge, pošto su bili treninzi dva puta dnevno. Ja sam radio prva, druga, treća smena, i onda su me, tad ne znam ko je bio trener, onda su me poslali da igram gore u Dimitrovgrad za Balkanski. I ja sam tad bio, kao, promenio sam sredinu, druga liga, ne znam kako će igrači da se ponašaju prema meni, ono, da će biti to isto kao do sada u Radničkog. Međutim, uklopili smo se kao da smo trenirali s njima dugo, tako da i te godine
bio sam drugi strelac lige. Na nekoliko utakmica smo, zahvaljujući meni, dobili dobre rezultate. Slušao sam legende o Didiju Jašareviću. Zamislite kad imate nadimak u fudbalu Didi, mnogim drugim ljudima. Vasa Pačić je najveća legenda, bio je kapitan Jedinstva od 58. do 73. godine. Jednostavno shvatite da su Romi koliko toliko bili aktivno uključeni u ta dešavanja. 49. godine su dobili svoj sportski aktiv Đoka Bojić, a od 53. godine su imali i svoj fudbalski klub Mizbah. I neću da ulazim u analize, nisam za to ni stručan. Zašto ono kažem da su mogli da urade mnogo više? Nesloga je učinila da oni danas nemaju svoj klub. Posle Mizbaha jedno vreme je egzistirao klub Rom, pa znam da je bilo inicijativa da se formira fudbalski klub Roma. Zašto nisu uspeli u tome i zašto nisu istrajali, to je pitanje za te ljude. Ja želim da izdvojim jednog divnog čoveka, Ferada Askovića, koji je bio zadužen za mlađe kategorije u Radničkom, a voleo je i rukomet. Koliko je taj čovek mladih ljudi doveo i uveo u sport, to je neverovatno. Možda je bilo i obrazovanijih i boljih fudbalera i fudbalskih radnika, ali čika Fera Dasković imao tu moć da zaista mlade da zaintrigira, da dođu. Ja sada govorim o fudbalu, pošto najviše poznajem tu oblast i kažem to što je Fera Dasković učinio za pirotski Radnički, uopšte za pirotski fudbal. Neko kaže trebamo podići spomenik jednako kao i Draganu Nikoliću. Sada igram za Lužnicu iz Babušnice. Isto smo zona istok. Trenutno sa mnom su gore Daniel Selimović, Marko Popović. Ima ih tu dosta igrača iz Babušnice, iz Niša. Tako da smo za sad dobra ekipa. U početku kad sam krenuo da treniram fudbal, znači moji drugari s kojima sam išao u školu, zajedno smo trenirali, tako da nisam imao nekih problema u vezi diskriminacije, da pošto sam ja Rom, da treniram s njima, da ovo, da ono, da me vređaju, da me sklanjaju sa strane, što od strane saigrača, od strane trenera, nisam nikada imao nikakvih problema u vezi toga. Uvek sam trenirao i ništa u životu me nije interesovalo osim fudbala. Sada više nema ni tih podela, pa su moderne privatne škole, Libero, škola fudbala, gimnazijalac, sve više te dece je uključeno. Opet ponavljam, meni je žao što možda nisu izgurali neki svoj klub, kao što je bio Mizbah, kao što je bio Rom. Umeli su na čuvenom Paunovom memorijalu, turniru u malom fudbalu, da te ekipe pod znacima navoda haraju njihove, ali dobro, kada je fudbal u pitanju, uvek su imali šta da kažu i zaista je tu bilo talenata. Stefana, od kako znamo, on igra fudbal, ide na treninge, na utakmice i gaji veliku ljubav prema fudbalu, pa je to preneo i na sina. Trenutno igra u školi fudbala Libero, on je krenuo sa mnom od svoje treće godine da ide sa mnom, kao što je moj otac mene vodio, tako sam i ja njega vodio po utakmicama. Vidim da se zainteresovao, da hoće to da krene da radi. I od svoje četvrte godine aktivno trenira fudbal, bio je u Radničkom.
sam bio mali, išao sam s tatom na utakmice, tako sam ja zavoleo fudbal. Treniram već 5 godina. Krenuo sam da treniram u Radnički, potom sam prešao u Liberu. U Liberu treniram već godinu. Lepo mi je ovamo, sve se slažem s drugarima i baš je lepo. Meni je najzapamćeno od moje prve utakmice kada sam dao 1 gol. Pa potom sam krenuo sve više i više da treniram na utakmice, da idem i tako dajem golove. Baš je zainteresovan, Stefan ga podržava u tome i ja naravno, ali naravno tata mu je veća podrška. Imamo puno obaveza, idemo na posao, ne stižemo baš često da budemo zajedno, ali kad neko voli, uvek nađe vreme za sve, i za sport, i za školu, i za odmor. Zahteva dosta financija, sve to, da kažem, košta, ali koliko god možemo, trudimo se da mu sve priuštimo, da bi on bio srećan. U školu Libero dobro vode treneri, bivši futboleri Radničkog, Miloš Nikolić i Bratislav Savić, koji su bili moji saigrači, ujedno smo ostali drugari, prijatelji. Tako da Vrožda sad dobro ide, nadamo se ka boljem uspehu, ali vidit ćemo. Škola fudbala Libero je krenula sa radom nešto više od godinu dana, tačnije 27. avgusta zvanično smo registrovani kao sportsko udruženje Libero i zaista za ovih godinu i da kažem 3-4 meseca smo skupili veliki broj članova, imamo preko 140 deteta u našoj školi. Što se tiče mene, ja sam pre nego da počnem sa trenerskim poslom, igrao sam aktivno fudbal u fudbalskom klubu Radnički iz Pirota, bio sam nešto kratko godinu dana u Nišu i naravno imao sam dosta saigrača romske nacionalnosti sa kojima sam i dan danas prijatelji, čujem se i družim. Kada govorimo o fudbalu, ne možemo da ne spomenemo i Dejana Osmanovića, vrhunskog fudbalera koji je igrao u Hajduku iz Kule. Dejan Osmanović je romske nacionalnosti, ali je bio najbolji strelac Super lige tamo 90-ih godina. I u našoj školi Libero u svakoj grupi imamo veliki broj dece romske nacionalnosti, ima ih sigurno preko 15-ak. I kod ovih najmlađih Cicibana, i u mlađoj grupi, i u starijoj grupi. Tako da oni su vredna deca, radna deca, dolaze redovno na treninge, tako da se nadam, mislim da će neko od njih dostići da se profesionalno bavi fudbalom. Sa tom decom u suštini imamo jako korektan odnos i sa njihovim roditeljima. Nikada nismo imali problema, to su stvarno, da kažem, fantastična deca i fantastični roditelji, lepo vaspitana, ne pravimo razlike što se toga tiče. Vredno treniraju, rade i ovom prilikom bih pozvao da dođu još više deca romske nacionalnosti, tako da je ovo lepa i zdrava priča da mogu da se razvijaju i budu sa nama srećni i zadovoljni. Ove godine smo po prvi put sa našom školom išli u Bugarskoj na Nesebar kupu. Između ostalog smo vodili par dečaka romske nacionalnosti. Jedan od njih je Osmanović, koji je postigao nekoliko golova i bio je jedan od najboljih igrača tog turnira za svoju generaciju 2014. godište. Ja sam ove godine bio na Nesebar kupu, tamo sam upoznao nove drugare iz raznih zemalja, imali smo tamo drugara iz Pirota i baš je lepo bilo tamo. Imamo odličnu saradnju sa tamo njihovim domaćinom i naredne godine planiramo da ponovo učestvujemo tamo i ostvarimo još bolje rezultate. Naravno, sa svom tom decom koju smo vodili, planiramo da to još više omasovimo i to bude
da kažem, stalna i redovna manifestacija našeg kluba. Ja i moj brat treniramo ovde već 5 meseca i jako nam je dobro i sviđa nam se fudbal Libero škola. Ta infrastruktura zaista Pirot omogućava u ovom trenutku, govorimo o ovom trenutku, svim onima koji vole sport da jednostavno mogu da izaberu nešto za sebe. Nije tako bilo 50-ih, 60-ih godina prošlog veka, zato apostrofiram to staro igralište kod Pazarskog groblja. Sada je druga situacija, možete da birate dvoranske sportove, mnogo sala za borilačke veštine, teretane, imamo zatvoreni bazen, daće Bog uskoro i otvoreni, tako da teren sa veštačkom travom, sve više privatnih klubova i zaista sada mladi Piroćanci, ima i Romi, zaista imaju mogućnost izbora, mogu da odaberu ono što vole i da se na pravi način bave sportom. Naravno da je važno da se deca bave sportom, bez obzira koje su nacionalnosti, da li su deca Romi, da li su Srbi. Nebitno, cilj je pre svega, mi se time i bavimo u našoj školi, da radimo na masovnosti, da kupimo što više dece, da se deca pre svega druže, da se socijalizuju, da ne prave te razlike, da li je neko Rom, da li ne. Kod nas nemamo problema, mi u našoj školi gajimo pre svega drugarstvo, prijateljstvo i ta deca su kod nas prihvaćena na najbolji mogući način. Deca ih vole, druže se s njima, zajedno slave rođendane, idu s nama na turnire, tako da je to jedan od glavnih ciljeva pre svega i za Pirot kao grad. Pirot je uvek bio grad sporta. Da kažem, bitan, ali prvenstveno gledaš porodicu, posao, pa ostalo sve. Kad bi se ja pitao i kad bi ja vodio, na primjer, sve Rome u ovom sportu, tako da trenirali bi baš dosta dovoljno i dobro, a s tim što ja poznam dosta dobrih drugara koji su i za fudbal, i za odbojku, i za košarku, i za boks isto, tako da ima dosta talentovanih Roma koji su stvarno za svaki sport, ali ne znam, to je, kažem opet, sve zavisi od samog sebe šta želi u životu da postane.